Jovana Tomić Matora tokom večeri odlučila je da se pozabavi sudoperom koja je bila zapušena i puna prljavih sudova. Zadrugarka je želela da pripremi večeru, ali je prvo morala da otpuši punu sudoperu. Jovana je dohvatila štap i muljala vodu kako bi ona prošla kroz slivnik. Nakon što je uspešno obavila misiju, pozabavila se svojom večerom.